najvažniji iz protekle nedelje. Pad cene soje, dešavanja na svetskim berzama. Pad cena kukuruza i soje su obeležile ovu nedelju. Veća potražnja za kvalitetnijom pšenicom je uslovila rast cene hlebnog zrna. Tokom skraćene radne nedelje pad cena je uslovio slabiji promet. Ukupno je prometovano 575 tona robe, finansijske vrednosti 17.404.500 dinara. Pšenica je prometovana po jedinstvenoj ceni od 21,80 dinara po kilogramu, što je u odnosu na prethodnu nedelju rast od 0,93%. Kao i kod kukuruza, cena soje je u padu. Zrno je prometovano po 37 dinara po kilogramu. Suncokretova sačma sa 33% proteina trgovana je po 24,60 dinara. U Čikagu u odnosu na podatak iz prethodne nedelje pšenica je pojeftinila za 3,31%, a kukuruz za 3,24%, soja za 2,71%, a sojina sačma za 1,15%. U Parizu pšenica je pojeftinila za 1,09%, a kukuruz za 0,76%. 6%.